Međunarodni aerodrom u Sarajevu evakuisan je zbog dojave o bombi. Kako prenosi Radio Sarajevo, putnici svi su hitno evakuisani. Obustavljeni su svi letovi, a u toku je kontradiverzioni pregled koji bi mogao da potraje nekoliko sati, piše dnevni avaz. U saopštenju aerodroma stajalo je: nakon primljene anonimne dojave o navodnom postavljanju eksplozivnih naprava na prostoru Međunarodnog aerodroma Sarajevo, nadležne službe su odmah poduzele sve potrebne mere u skladu sa važećim bezbednosnim protokolima. Obavlja se detaljan kontradiverzioni pregled. U saradnji sa nadležnim sigurnosnim agencijama osigurana je potpuna bezbednost svih putnika i zaposlenih na aerodromu, stajalo je u saopštenju. Međunarodni aerodrom u Sarajevu hitno je evakuisan danas zbog dojave o bombi. Svi putnici hitno su evakuisani sa aerodroma, prenosi Radio Sarajevo. A kako piše dnevni avaz, obustavljeni su svi letovi, a u toku je i kontradiverzioni pregled koji bi mogao da potraje čak i nekoliko sati. Kada je ova vest ugledala svetlost dana na društvenim mrežama, javnost je sve to iskomentarisala, a komentari samo su se nizali na društvenim mrežama. Hitna evakuacija na međunarodnom aerodromu u Sarajevu, a panika bila je neviđena. Obustavljeni su svi letovi, a u toku je i pregled, i to bi moglo da potraje čak i nekoliko sati.